Fino, ja često razgovaram i sa Markom, kad razgovaram, imamo zaista dobro mišljenje o tebi, dobar si momak, dobar futbaler i verujem da ćeš se ustaliti u prvom timu, ali tu si uvek, ulaziš, kako to utiče na tebe? Naravno, svako hoće da igra. Pa normalno, ajde da kažem, imamo neki roster igrača koji uvek može da odgovori na sve što šef traži od nas. Evo sada su kartoni malo uticali na to da moramo malo više da rotiramo, da igramo bez ta tri igrača koji su igrali sad derbi. Opet da kažem, ajde, osvežavamo malo tim, bez obzira na te kartone, čeka nas jedno teško gostovanje, prvo put je dalek dosta, pa domaćinska ekipa je jedna klasična, da kažemo, osvajaju bodove kući. To ništa ne znači da nas to treba nešto da poremeti, mi imamo neki naš cilj, imamo neku viziju pred sobom, idemo tamo da se nadmećemo sa njima, pa Bože zdravlje, nadamo se da će biti tih 9-9. I još jedan detalj, posle takvih velikih mečeva, kao što je Dubočica, derbi, obično se strpi da ne dođe pad. Neću da slutim, ali verujem da ste svesni toga i da ne smete dozvolite iznenađenje. Jeste. Evo i cijele nedelje pričamo o tome da dosta smo se potrošili i fizički i emotivno, što kaže šef, dosta smo to pripremili se za utakmicu Dubočice, znali smo da je to, ajde kažemo, jedna ključna utakmica da se odvojimo direktno konkurenta za ulazak u ligu. Da kažemo, nama je taj cilj da budemo gore, sada smo, hvala Bogu, eto malo odskočili više od njih. Međutim, evo kažem, mi malo pre jedna baš teška utakmica i nadam se da ukoliko budemo na nekom našem nivou, a do sada smo uvek bili, da nema problema što se tiče. To se osjeća i u slučajnici? Da, naravno, pa atmosfera je fenomenalna, svi se družimo, svi smo tu zajedno, držimo se, tako da nadamo se pozitivnom rezultatu. 9 iz 9. Bože zdravlje. Ajde, srećno. Hvala, pozdrav.